Na početku ovogodišnje građevinske sezone realizacija preostalih poslova ugovorenih prošle godine. Proširenje Bogojavljanske ulici u naselju Senjak, asfaltiranje koje će ubrzo uslediti jednog sokaka u selu Staničenje, zatim radi se, ovih dana počinju radovi u selu Obrenovac, radi se put kroz selo ka selo Milojkovac, dakle tu kreću zemljeni radovi. Radiće će se ulica Prote Mateje u nastavlju Prčevac, tamo vodovod treba prethodno da zameni svoje instalacije i radit će se takođe značajne investicije u selu Veliki Suvodol, ulica koja je bila u jako lošem stanju, trenutno vodovod tamo prevršava svoje radove i očekamo da za desetak dana naši izvodjač uđe na gradovište i da započne svoje, svoje radove. I ove godine i krpljenje udarnih rupa na putevima u gradu i selima. U putnu infrastrukturu u Pirotu više milionska ulaganja. Trenutno je izvojno oko 2 miliona evra, ali će, kažem, biti ta sredstva označena uvećena kroz rebalans i plus projekat LID koji država finansira gde će grad aplicirati, već je aplicirao sa pet, očekuje se i šesti projekat. Sve ukupno, dakle, sa tim sredstvima bit će njegde oko 560 miliona dinara u putnu infrastrukturu samo ove godine. Grad je opredelio određena sredstva u izvornom budžetu, u osnovnom budžetu koji je usvojen prošle godine i iz da kažem, paketa su šest projekata. Rekonstrukcija ulica 8. september i 46. divizije, uređenje trotoara u ulici Dragoljuba Milenkovića, kružnog toka na uglu ulica Save Kovačevića i Milivoja Manjića uz uređenje ulice do Pešačkog mosta, predviđeno je i uređenje parking prostora kod Maksija i ulice Gavrila Principa u naselju Tanas Korajić. Za polovinu ovih projekata već su raspisane javne nabavke, navodi Svilarov. U sklopu LID projekta ministarstva predviđeno je uređenje dela glavne gradske ulice i još nekoliko frekventnih lokacija u gradu budu. Grad je aplicirao već sa pet projekata, to je Grad Natošnik to su trotoari u ulici Takovskoj, trotoari u ulici Kozaračkoj od Automoto Saveza tamo do starog pazarskog groblja, zatim uređenje prostora oko zgrada u ulici omladinskih brigada, takozvana nastelja Solidarnost, takođe dvorište i parking prostor oko zgrada iza Jubanke i ulica Ruđera Boškovića koja prolazi pored hidroelektrane, a kapitalni projekat iz tog projekta LID, će biti uređenje dela glavne ulice od ulice Lava Tosto, dakle od semafora, pa tamo do ulice Milovoja Manića. Završava se projekat za rekonstrukciju dela glavne ulice, a kada će radovi kroz lid program početi, zavisi od ministarstva koje i finansira realizaciju uređenja infrastrukture u sklopu ovog programa.